Predstavlja vam Zvezda BG TV. Pa dobro, sigurno da nam je šef pred utakmicu rekao da si treba maksimalno ozbiljno da shvatimo ovu utakmicu kao da je prvenstvena. Ponašali smo se kao da se igra za bodove, crveni protiv plavih. Eto, prvo probleme sam imao priliku da igram za crvene, drugo probleme sam igrao za plave, tako da ne znam da li sam pobedio ili sam izgubio. Pa sigurno da nismo očekivali da će na jednom prijateljskom meču između dve naše ekipe biti toliko ljudi. Sigurno da to treba da nam imponuje i da nam bude drago. I eto, ta deca koja cijelu utakmicu su upevala naše pesme i sigurno da to je jedan veliki motiv za sve nas koji smo juče igrali. Sigurno da radimo dosta lakše, ali opet ne želim da se mešam u njegov posao, sigurno da on zna dobro šta radi i kako smo radili u Sloveniji, kako treba da radimo u buduće. Sigurno opet kažem da on zna dobro šta radi i na nama je samo da pratimo njegov ritam, njegov režim rada i sigurno da ćemo biti maksimalno spremni tog 19. jula kada igramo prvu zvaničnu utakmicu. Naravno da se vidi ne samo kod mene, na mom primjeru, nego vidim moje saigrače, svi su lakši, svima su lakše noge i vidi se da dosta lakše trčimo i da će sve biti bolje. Pa nama je najavljeno pre nego što je počela utakmica da će biti kao da je prava, ono što se kaže, prvenstvena sa sudijama, sa svim tim stvarima. Igrali smo protiv naših saigrača, opet imali smo maksimalno ozbiljan pristup i igralo se 2 puta po 35 minuta, pošto smo bili dosta umorni, ali na kraju mislim da ono što je šef tražio da je mogao videti na onoj jučerašnjoj utakmici. Mislim da smo dobro igrali, dobro istrčali i što je najbolje, bilo i dosta lepih akcija i postigli smo lepe golove i mislim da smo ostvarili ono što smo hteli tom prijateljskom utakmicom. Pa da, i juče na sastanku isto, čak ih i postavio, pošto smo imali neki sastanak u vezi naftana, čak su i stajali na prekidu, isto tako kako oni stoje, tek ćemo gledati te snimke, tako da on je tražio njih da se ponašaju kao naftan i mi smo igrali našu igru gde smo se malo čak i menjali u 4-4-2 i mislim da je to super funkcionisalo i na kraju smo ih pobedili 5-0. Ne, glavom sam gdje trebam da budem, tako da eto, juče smo imali taj prvi sastanak gde smo počeli da pričamo o naftanu i sigurno da se svi polako u glavi spremamo za tu utakmicu i očekujemo da eto već danas pogledamo snimke naftana i da se što bolje upoznamo sa njima i da maksimalno spremni dočekamo tu utakmicu, jer svi znamo ruska ekipa da nam neće biti lako, ali opet eto sve dajemo da se dobro pripremimo, da vidimo gde su im mane, gde su im vrline i da napravimo pozitivan ishod već u prvoj utakmici.